za tebe neka tri negativca u Republici Hrvatskoj, za tebe osobno? Pa evo, prvi svakako gradonačelnik Tomašević, Antonija Blaće i Mejaši. Dobro, moram pitati, zašto Antonija Blaće? Pa evo, njena pojava me iritira i unosi mi negativnu energiju. Ja do sad okrenemo list, tri pozitivne osobe u Republici Hrvatskoj. Pozitivne, veliki pozdrav izborniku Daliću, izborniče svaka čast, pokojnom Oliveru Dragojeviću koji napravio puno za nas i jednoj Janici, da imamo jednu ženu na listi, to je to. Jedini čovjek što piša s dvije ruke. Jednom digne stomak, drugom ga drži. Aj sa gasa. I Saša Matić bi ovo pogodio, eto, nije sada, joo, ne mogu da vjerujem, evo ga, još jedna šansa, bravo, Nedžad Hodžić, Nedžad Hodžić, Nedžad Hodžić, ja sam rekao već, Nedžad Hodžić, 5-4, ko je dodao, reci mi ko je dodao? Mršo gurno lopte, evo Salčin prati sve to. Kako muzika ide u lokalima u kojima vi izlazite? Redesko. Da li je malo opuštajuća ili je možda ritmičnija? Pa i opuštajuća i ritmičnija. Znate, pošto nastupa taj neki lokalni band, Aqua Hydra Triple Simple Orange Band, oni obično rade te neke aktualne stvari, ali četvrtkom je najbolje jer bude veče bojema i tu smo svi gotovi. Bojemsko veče. U kafanici. To što? Pa vi ste svi konji, pa šta radite vi tamo? Slušate onu od Ženana, one pesme, pa malo pivo naručite. Ženan, i onda kao neko od vas sruši pivo rukom, pa se izvinjavate gazdi kad vas pesma pogodi, jel tako? Ne, devojačka pesma. Ne, a šta treba ja da radim? Da skačem ko orangutan po lokalu? A ne znaš ti šta je bojemsko veče? Bojemsko veče je kad dođeš u kafanu u 6:30. Nema benda, šta benda mi zauzima tamo prostor. I onda sednem, naručim špricer od 90 dinara i rakiju za svaki slučaj. I onda ako me pesma pogodi pepeljaru, pa gru bilo gde. Ako pogodi konobaricu u arkadu, razbije, nema veze, bre, svi smo naši i sutra ćemo opet doći. A vi malo pivo razbijate, sramo da vas bude, stoko jedna. Moglo bi se reći da je kod vas baš opasno. Nije opasno zato što je pored hitna pomoć i sanitet uvijek ima. Prava kafana se otvara pored bolnice, kao što se pekara otvara pored škole. To vi ne znate, Aqua Triple. Samo da pojasnimo zbog naših gledalaca, dakle, tamo nema koktela. Nema koktela, na cenovniku 7 pića, sva alkoholna. Magacin ispod šanka, da konobarica ne mora da ide, jer će se ovi pokrasti, odmah izvadi na šank i vadi. Čist alkoholizam i debilizam. A šta ti znaš šta je alkoholizam? Pa napiješ se od tople čokolade sa šlagom, idiot. Ma nemoj, ajde ti malo pogledaj bolje sebe. Znaš, vidi na šta ličiš, pa jesi za takve objekte. Mislim, šta ja njemu pričam, uopšte, verovatno su te roditelji napravili u nekom takvom objektu. Ali ne gurim kad počne ovi golmani komentar sebe, eto on zna nad kim je faul. Bolan da znaš išta ne bi bio golman, šta ti je? Da se šta dešavalo? Pisao sam poruku, ej jasta će, da će se dešavati. Dodaju se ovi do iznemoglosti. Aj, ovi kablova ispod nogu. Samo ako može kamera da zoomira frizuru broja 9, da objasnimo da se ovako ne treba šišati. Udar je, imaš dobar šut. Šalim se. Živa istina majka, a jesi ga Ibre udara, jesi, pa nemoj, ljubomoran si zato što je čelavio od tebe, jesi. Nema veze, kaže da se više ljudi okupi na live streamu GFC-a nego na koncertu Jelene Karleuše. Pa Jelena Karleuša zvuči isto kao i ja. Nikako. Postigli smo 2 gola, ja sam sad zapetljio jezikom, života mi, gladan sam, nisam jeo 2 dana. Čko, odaj nečku, tako, o, sve im ja moram govorit, Boga mi. Svim ja moram govorit, ajde Mršo, požuri, bolo ne bio, vidi budale. A ja šta ćeš? To bi bilo sve, do sljedećeg slušanja, čujemo se, vidimo se. Ako sam koga uvrijedio, izvinite, ako one koje nisam neka sačekali. Ali znate kako se u Srbiji zove žena koja mlati pseto? Kako? Tabakera. A kako se zove majčin fizioterapeut? Kako? Kevin Costner. A sada zašto je Srbija najjača na području elektrotehnike? Sve su izmislili. Tesla struju, Milošević izolaciju i Arkan uzemljenje. Ja moj prijatelj Ljubo. Ljubo? Onaj koji te bubo. Evo prijatelja, evo. Znaš što se prezivo? Privač. Savić, majmude!
Pa obližeš mi glavić, burac. Još sam visok da tobom ludan, hodam bos, a kiša ne prestaje. Zvonika nikada neće vladati u mom srcu. I pobedit ću zlo. Ide, ide. 280 ide. Da, prva. Ilokiram, prva. Druga. Treća. Četvrta. Peta. Šesta. Sedma. Šta je veza između ljubavi, psa i majke? Ne znam. Jeboti pas mate. Ja sam pušač. Kako te nije sramot? Dođe, ja ću zaždjeti pa nek Abu Hamza Zemza, Abu Zemza piše. Ne mogu bez cigare. Ovi su nas političari doveli do te situacije da smo otišli u PM i zdravo. Ja ću pušit kad mi se puši, evo sad razmišljam, nego mi je uzbrdo. Odmah ću zaždi, čim dođe rava. On stvarno pomalo što nam goređeš, čak na stroju radi. Ali šta je vrlo važno, nema samo kad drogirati. Kaj znaš što je bizon? Šta? Ti si bizon! Hvala gospodine. Macić da vidimo, sad će on 5 metara izbrojati. Ez ga lijepo vitovim rozim štucama. Evo da ima, 1, 2, 3, 4, 5. Aj može 5. Evo recimo da je to 5 metara. Sad će Mršo pretrčati preko lopte, ono, pogledaj sad molim te ove akcije. Op, pretrči i sad će Nedžad udarti. Ma ja što? Joj gola! A znam na pamet sve, Nedžad Hodžić iz Vareša, znači, isto, znači svaki put isto. Ne vidimo šta su igrali, Nermin Jusić, Manis, Duvnjaka. Poznavajući Manisa, Duvnjaka, ništa pametno. Op, op. Znači nije razočaro, očekivano je bilo. Dva gola, nekome je druga liga bila. I uvatilo me cijelu subotu, ja je Rojs pili cijelu subotu nedlju i u nedlju me ujutro uvatilo, ja govorim puši. Ja na puva 2.20 govorim, on ti Isusa. Čurka! Govorim, ja nisam u svetu nedlju zatvor, Bog te. Treće, lemur! Jemu, ja ne znam izgovoriti! Turaju remu, serore, ovo ono. Ja sam turio sunar. Znači nema jačeg golfa obrčko. Jačeg nema. Dajmo kako to radi. Jačeg nema obrčko. Ja tražila petkom, dođu ponedljak, neko neć majku ti jedem tvoje nek baš danas, čekam poštare. Čekam koje ponedljak. More oplakuje Jadranske obale? Crveno. Jer tvoju malu vozi s 300 konja. Nešto radi nebo, nešto radi nebo majku ujebe. Moj će neko vrtem ostati majku ujebem na ogradama i na šupama i onaj ko što ima i onaj ko je što vidio i ko iđe na svoju zemlju, bit će je svako pozera. To ti ja kažem. To ti ja kažem. Neformat. Skupac. Aj mrš. Dođeš i vidiš. Upali se malo auto, vidi se, trguje se, ostavi se kapara, vozi se, donosi se. Radi. Pa ima svega, brate moj, ima svega. Ima i meda, ko će ko kupi. Ima, ima Boga. Ono, basaj vagom. Vi budale. I onda ako hoćeš točno izmijeniti, onda ti ono, onaj vodica, recimo sad, to je basaj vaga, i ako je to, ako je to javno, da. Onda ti ona vodica... Pa nije tajno, javno. Javno. Vodica je ravno. Da. Onda je to javno. Pa... U čemu je ta vodica? U vasej vagi. Pa nije vodica u vasej vagi. Pa dobio. Ti da makni ruke sa lica. Pa to je... Šta je u vasej vagi? Kakva vodica? Pa neka vodica, šta ja znam. Ja se ne kuzim u to ovaj... Samo sam... A je li popio ti malo te vodice da ti neko ponudi? Ne bi. I hvala Bogu da ne bi, jer to je živa.
To je živa, da. A živa je otrovna. Da ti malo popiješ vodice iz, kak se zove ovo? Vasej vage. Iz vasej vage. Šta je? Jingle band, jingle band, jingle, jingle band. Jingle band, jingle band, jingle, jingle band. Lovina popo, avina bali. Vidimo bole, bomni pela tali. Jingle band, jingle band, jingle, bimble band. Jingle band, jingle band, jingle, jingle band. Jingle band, jingle band. Došao novi kolega kod nas u firmu radit i tako malo pričamo ovo ono. Kaže on da je on heteroseksualac. Gledamo se mi, bok te, nemamo pojma šta je to, pa smo ga prebili za svaki slučaj.